Evo, ono što je možda najinteresantnije za štangu jeste da je pre svega to zahtevan sistem vežbanja, odnosno da kažem može da bude zahtevan, jel? Dakle, tu je ta pasija, taj uslov da vežba bude asketska, ona Ta je pasija znači uslov. ta pasija znači, to je inače nijama, jedna od recimo pet glavnih nijama, koja praktično objašnjava da bi praksa bila efikasna, ona mora da bude u izvesnom smislu zahtevna, naporna, ja bih rekao u svakom smislu treba da bude zahtevna, naporna, da bi čovjek mogao da dođe sa svojim unutrašnjim potencijalima u kontakt, jel? Otprilike jednom to je sadašnji moj učitelj Aštanga joge rekao, postoji jedno brdo blizu Majsora, tamo grad, znači u južnoj Indiji, država Karnataka, da idemo kod njega na trening, jel, da je porodica Joy živi, jel? I u tom, to drvo, to, ovaj, a, ta planina je nekih 700-800 metara, prilike kao avala. I onda je on to jednom lepo rekao, lako je popeti se na taj Chamundi Hill, tako se zove, ali jako je teško popeti se na Himalaje, treba priprema ozbiljna. Tako da, recimo, ako se poredi joga, ova, ne bih rekao običajna joga, joga je jedna, jel? Ali da, joga koja ne zahteva takav trening, koja jednostavno polazi od osnovnih asana i ne produbljuje ih, da tako kažem, znači nije zahtevna u smislu da sada neko treba da pokušava da svoje, pre svega te fizičke potencijale, ako gledamo asanama, da pomeri, ili ako se radi pranajama, da recimo zadržava dah duže. Dakle, sve su to načini vežbanja koji mogu da budu i malo rizični, pogotovo ako čovjek nije spreman, jel? Ali koji daju tako jedan osjećaj snažne te unutrašnje vatre, kako se to kaže u jogi, ili ojas. Dakle, to onda menja ljude, to pročišćava nas, to jednostavno iznese neki kvalitet ili neku našu kreativnost. Jel? Ne mora da bude nužno takav trening u jogi, da me pogrešno ljudi ne razumeju, ali jednostavno ja sam osetio da to meni odgovara, takav jedan način vežbanja. Jel? Dakle, da ima dosta znojenja na tom nekom fizičkom nivou, ali onda ta vibracija koja je pokrenuta, ona nešto radi sa nama i mi se osjećamo prosto nekako, znate, to možda se poredi sa uzimanjem nekih narkotika. Ja, doduše, nikad nisam neku specijalne narkotike uzimao, ali kako kažu ljudi, oni koji jesu, otprilike to je taj isti osjećaj. Znači, čovjek se osjeća presrećno, prezadovoljno, osjeća se da je srećan bez razloga, recimo, otprilike tako bi mogo to da kažem. I onda to nas ponovo vraća i ponovo na taj svakodnevni trening, na dosta, kažem, znojenja. To je u početku, kad neko krene da vežba štanga jogu, najčešće ima takvo znojenje koje nikada nije doživeo u životu. I to, mislim, u običnoj sobnoj temperaturi. Mi ne dogrevamo sobu kao, recimo, Bikram hot jogi. jogi, Bikram jogi, jeste. Mi jednostavno vežbamo na običnoj temperaturi ili čak malo otvorimo prozor kada je pretoplo ili tako dalje, ali telo stvara toplotu pod uslovom da se vežba bez nekih prevelikih pauza. Jel? Ali to je sve je, naravno, individualno i sve je prilagodljivo, ne mora tako da se vežba, može i mnogo sporije. Znači, prosto tu postoji izazov koji čoveka onda gura nekako napred, možda postaje gladan, kako neki kažu, za novim tehnikama, novim asanama, uglavnom je to u početku, ali, kažem, isti je osjećaj i ako pokušamo da zadržimo neku asanu duže, posebno te meditativne asane, čini je naporno taj sled asana koji ide od jednostavnijih ka težima. Aha, znači sam Da, sistem sam iz sistem je, prelaska iz jedne da, asane u drugu je ne takav da je insistira se napor. toliko da se ostaje dugo. Mi u principu ostajemo pet disanja. Dobro. Međutim, takođe je Pet moguće disanja ostajati po pet jednom disanja položaju, po jednoj odnosno asani. po sani, da. Međutim, da bi se izvežalo da tih, ja kažem, potrebno je da 5 ili 55 postane isto, da bi se to izvežbalo, onda naravno da većina nas ostaje duže u tim položajima. Onda prosto sistem treninga je takav da kada
neko dođe na vođeni čas, za njega pet disanja izgleda kao večnost. Sigurno da diše sigurno 10 u početku ili prosto... Jel dajte neka džacima ona 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, to je naš učitelj Kidoa nama stalno radio, da. Znači ono da čovjek ono... Da, to je protekne večnost od 4 do 5. Tako da, to je na vođenom času koji je malo više kardio vežba u suštini, jel? Dakle, onda se za praktično neko određeno vreme, otprilike to obično oko između sati 20 do sati 30, onako najčešće, znači u tom nekom predviđenom vremenu treba vežbati ono što se u početku vežba i po recimo 2 ili 2 i po sata, jel, sa nekim ponavljanjima i tako dalje. I onda, dakle, to postane, vremenom i to postane relativno lako, čak prestane znojenje, to je... To je da se začudimo ovako svi zajedno. Znači, početnih godina sam se znojio na nekim vežbama, međutim, posle kako sam to izvežbao, vidim da mi je to prirodno, da nije to tako više teško. A onda, naravno, ima toliko tih serija, onda dođe druga neka. Da, i onda vjerovatno vi priđete kao, da. I sad samo malo ovu ruku pomeri ovde. Da, ono postaje teško. Tako da, yoga je jedan veliki eksperiment. Ne mora da bude to teško. Kažemo da je aštanga yoga u stvari istovremeno vrhunski fitness i vrhunski duhovni trening zajedno u jednoj praksi. Kažem, to je trening koji može da bude zahtevan, manje ili više, u skladu koliko vežbaš ima iskustva i koliko želi da ide u taj moment koji ide iza neke linije, kako bi rekao, optimalne, jel? A kažem, sa idejom da moramo da pomerimo i da sebe izvedemo iz komforne zone ako želimo napredak, jel?